Naravno da smo morali da se podsjetimo kako je to bilo na fudbalskom terenu i kako je to iskustvo jedne ženske osobe. Vodeći loptu, trčati 90 minuta nije ni malo lako. Mnogi misle kao evo samo nešto jure za loptom. E, onda bi jurili svi. Da, i svi bili preplaćeni. A onaj koji je sigurno mnogo preplaćen za ono što radi jeste i naš kolega Filip Đukić, koji će ovog jutra da nas sprema jedno jako zdravo jelo. Kolega, dobro jutro, kako ste? Jel ste pitomi? Dobro jutro, poštovani gledalci. Nemoj u rubriku da spominješ. Ulazimo u posljednji sat sa vašom umiljenom rubrikom. Ne spominje rubriku. Svi kuvi, samo Savin kurva. Pošto je kolega tražio izvesne proizvode koji su poprilično jedinstveni i skupoceni, ja sam rešio da mu odradim jedan kontrast. Niskobudžetni doručak. Kontrast. Lik je došao ovdje i gleda kroz kesu i rekao, šta ti je? Znao sam kad si ušao u studiju, znao sam da nešto ne valja. To nema veze s kesom. Nema veze s kesom. Sem tebe kao. E, ali u principu napravit ću ono što sam obećao, samo malo drugačije. Ajde. Brad Pitt, bravo dečko, drago mi je. Ne igraj se s hlebom, što bi rekli naši roditelji. Paradise, bravo. Nije toliko loše kao što misliš, ljak se. Nije, a? Vidi ga, ne igraj se sa hlebom. Uf, majonez uzme. Dobro. Onion. Da vidimo što još imamo. Znate, ljudi, vidim. Džadža, bravo. Dobro. Ovo poslije nisam želio da komentariš. Samo mi reci, si uzao paštetu? Uvati, probaj samo. Nemoj. Uvijek, si uzao kilo. E, jedna posebna. Baci, vežemo ragbi, baci. E, ovo će biti proteinski zidarski doručak. Jedna posebna prilika za posebno doručak. Dok ti budu spremao, ja moram da... Sad se sveti. Kaže, Borislav da ima neke ekstremne obaveze, a? Lado, neću doručku. E, moj... Ali ima paštete, bre, si uzeti. Nema, bre, paštete. Šta si uzeti? Uzuje posebno. Nemoj nikako u to da stavljaš posebno. Nikako. Hleb može, ajde, ali nemoj nikako. Bogač za ljebac, ne. Pa si uzuo obajati da vidim. Svako po pola leba. Ma meni sandvič, samo jedan na brzaka i moram... Ma nema na brzaka, bre, šta? Boristove, nema džidanja. Pa kako će ga napraviti? Nemoj ti ništa da se sekiraš, brate. Dežuri, znamo dežuriš. Pa rekao sam da si ti čito pola. Ne, nisam. Kod doktora imam u 12. Jel da? Da, moram oko 25. Pa imam ultrazvuk stomaka. Aha. Najke mi. Ne, dobro, znam. Rekao najke mi. Majke mi, bre. Ultrazvuk stomaka. Ja sam to radio pre jedno mesec dana, znaš, cijelo. Ultrazvuk od doma, cijelo sve živo. I koliko su ti dali još? Pa rekli su mi, ako nastaviš takvim životom da se družiš s pojedinim ljudima, ne baš puno. Dečko, ne okrivlju ljude za svoje greške. Jednako ideš kući peški. Jel da? E, ali reci, aj realno sad. Kad vratiš film, zidarski sendvič, kakve ti osjećanja i emocije budi? Nikad nisam spremao. Nikad nisam spremao ceo pola hleba, nikad pola hleba. Nikad. Kakav, sti šamo. A znaš šta sam radio? U, lažem, lažem, kako nisam. Za srednju školu, jesu. Narežem, ali znaš šta uzmi još? Stavim parizer ili paštetu i onda unutra ide ili paradajz, ali ako je zima, znaš šta ide? Ako je zima? Leti paradajz za zima. Ajver. Kiseli krastavci, prijatelji. I kisele krastavce unutra narežem. A ako je, na primjer, leto, obožavao sam tunjevina, crni luk i paradajz. I to ide u pola hleba. Samo ne znam da li znaš po pravilu kako se seče parizer za zidarski sendvič. Ono, prst. Ispod santimetar debljine ne smije da bude. To mora prst, pa da, pa da. Prst debljine. Prst. Prst jedan, brate, pa mora da bi ispoštovao. Prst. Evo sad da pokušam u kameru. Da, pokaži. E. To, brate moj. Samo da vidim, prebace. Jesu tu, bre? Sad će, jesu, jesu, evo sad će. Evo, tu stavaj, tako, to je to. E. Fenomenalno. Ovako je,
Ovako je otprilike John na van s patikama. Ne znam, možete... Evo, ovako. Vidite kako to izgleda iz ptičje perspektive. Znaš ko je, znaš ko je priča? Kako ćeš premačiti majke? Lepo, rukama ga. Reci mi samo da si uzao neki puter koji će da namažeš na hleb. Što puter, brate? A šta ćeš sa tiganjima i sa jajima? Pa ide i jajena, brate, oko. Zasad ti je rekao proteinsko-zidarski. Ovo je malo upgradeovan i kao zdrav život. Auuu, dečko. Pa to možda ispane top. I malo paradajz. It's a para. Pa ne sudi, brate, knjizi po koricama. Odno si rekao... Ne. Čim sam vidio posebnu, znao sam da će to biti jedan poseban doručak. A hteo sam još da te pitam nešto, ali sam mi nekako stao mozak. Da, za ovo si spremao tunjevinu, ono, u gimnazijino, i ono kasnije dok si trenirao, kao, pa si tripovo, ono, ide tunjevina sada u sendvič. U sendvič? Da. Pa moram ti priznam da... Yes. Znači, ja sam umeo da uzmem jedno 6 jaja za doručak. 6 jaja za doručak? Da, bez šale. 6 jaja sa slaninom ili sa čajnom kobasicom. I uz to paradajz, feta, sir ili kiseli krastac umjesto paradajza, zavisnosti, ili krastac, običan, šta je bilo od salata. I to mi, prijatelji, bude jedan tako jedan omiljeni doručak, to je nevjerovatno. A u gimnaziji smo umeli, ako odgovaramo, da prvo odavljamo reklame, pa onda zapravo čujemo sad tako. Kakav sendvič, što pravi Fića, možete samo da pogađate. Za one koji su sad uključili pred sad kraj emisije, da znate da se kod nas nešto kuva u kuhinji. E pa, kuvaju se jaja, a sprema se zidarac. To bi ti voleo možda da se kuvaju jaja. Klasičan zidarski sendvič od strane mog kolege. Kaže, jedan visoko-niskobudžetni doručak sa dosta proteina, ugljenih hidrata, vlakana, i otrova. I otrova. Šteta što ja ne mogu kažu da ne smem mnogo, da mogu malo da probam, ali ne ide, kažu. Ne ide. Borislave, ne ide da bi se to sada povidjelo na ultrazvuku. Ne ide, tako da mislim da je najbolje da sačekaš nakon tog pregleda, da probaš. Što se tiče naše kuhinje, kolega, kako napredamo, sad idu jajca. Ovo je luk, nije normalan. A, luk je jak. Ja znam, rekao sam ti odmah kad sam ga vidio, zato sam ti pitao da ću da ga izmisaš. A to što je baš jak. Zato ne volim ovaj luk, brate. Koji koristiš? Crveni, ljubičasti onaj? Crveni, ljubi, da. Pa da, isto. Jer taj ume da bude toliko ljut. Brate, baš neprijatno ljut. Da. Zato možda ga izisteš ako hoćeš sa jajima, ne znam šta je pametno. A? Pa ne znam šta je pametno, da li to ili to, ne znam kako da se malo ublaži, brate, ta ljutina. Stavit ću ga na tost. Pa ajde, možda ti je to... Možda ti to nije loš. Ovdje vidje kako to izgleda. Opa, Đurđo. Opa, Đurđo, ali puca. E, inače, evo, Elizabeta nam piše jedna porukica vezana baš za tvoj doručak. Moguće, brate. Kaže, kad pominjete zirski sendvič, da vas pitam, da li ste jeli masti leba? Naravno da jesmo. Kaže, leba pošećerenog i malo zejtina. To nisam, iskreno da budem, ne znam da li ste vi. I kaže, čuveni rođendanski sendvič. Tanko parče, hleba... Ide salama pod riguša, naseckani krastavci, sir narendan i ono kapica kečapa preko, brate, znaš? Da. A kako vraćanje na detinjstvo, tačno, to je hrana našeg detinjstva. A ulični onaj sendvič kad se uzme ogrejak pa se izvuče ona unutrašnjost i onda se natrpa unutra džem, čvarak ili slajna, u zavisnosti ko šta voli. Vidi ga šta radi dečko. Pa, brate, lepi se zove tiganja, ne znam koja je fora, brate. Ne možeš lepiti za taj tiganj, to je najbolji tiganj koji imam. Unijem ti se, evo, pogledaj, brate. Pa, zašto nisi lepo, ostavi ulje to, brate. Sad stavio maslinko. A to što ti je ostalo jaja unutra, nema veze, to će kod... Gdje je ostalo? E, moj ti, dečko. Dečko, ovo je zidarski sendvič, znači nisu ovo Michelinove zvezdice, brate. Evo, ovako. Kaže, Lucija, kaže... Pa šta odgovorate, šta je 36. koga briga za njegov rođen, ha, ha, to je 19 godina kako sam položila vozački. To. Hit. Tačno tako. To ćemo i da proslavimo. Savine, malo ćemo dubio moj luk ovde. Kaže, evo mali tips, hvala puno na ovome, evo mene ovo jako interesovalo, kaže da bi luk bio manje ljut, šta radimo? Ne jedemo ga.
Kaže, oljuštimo ga i operemo u hladnoj vodi. Vi vidite ovde česmu negde. I evo, obaveštenje koje je na vreme stiglo, ali nažalost kasno. Lepi ti se jaje, nisi ga dobro podmazao. Da prostiš Vičko. Savine, tebi ide kečap. A ja, ali je ovo zdravo. Ja sam rekao sebi da ću idem zdravo ovih dana, a vidim da ću ja samo da mahnem, kao da kažem zdravo. Zdravom obroku i zdravoj hrani. Ovog jutra Fičko je odlučio da to bude jako. U 90. Final touch! Čekamo luk. John od Vans patika u vidu parizera. Ali će to da curi na sve strane. Sam mi reci, jesi stavio jaje? Da. Znači jaje, parizer, paradajz i iće hlebac sa lukom. Savine, što ti je taka faca? Zato što sam presrećan što će ovo da doručkujem. Vidi ga. A lepo si to dekorisao, mogu ti reći. Ne izgleda loš. A? Ne izgleda loš, najiskrenije. Sada ovako se to preklopi. Kaže, not to be. Uf. E, hoćeš sad celo da stavljaš u... Pa ne bih. Ne bi ni ja. Već je hleb bio. E, to. Ne bi ni ja zbog paradajza, a i zbog parizera, najiskrenije. Evo, jer ako ovako... staviš tako unutra, prijatelj, gotovi smo i ti ja. A Bora ko pojede i ode na utro zvuk, sin ima da pokvori mašinu. Evo, ja idem sad, krećem za manje od 3 minuta. Lezen 3 minuta. Bore, želiš nešto da poručiš našim gledocima prema što odeš? Želim svu sreću svima vama. I da moram stvarno da odem kod doktora. Ne, ovo se ne seče, ovo nije tens. Preventivno moram da imam pregled. Tako da, ljudi, žao mi je što neću moći da jedem ovako divnu hranu. Pogledajte samo ovaj sendvič. Režija, molim vas! Žijare! Wow! Oh my god! Mama! Al miriš! Mama! Al miriše! Al ga miriše! Koleza! Ovo ne se seče onako zašto to nije fancy. To mora da ješ tako iscela da iscuri. E, sam mi reći, ću sačekam tebe zajedno. Pa možeš ti sam to dok... Ja sam da, nema ja mogu, ja moram da vas napustim, nemo gledam ovo. Znaš ka? Borislav, budi dobar, budi pozdravljen. Ne, završi to, ljudi. Savine, želim ti prijatno doručak i hvala. Tebi kolegi Filipu. Nadam se da ćete da uživati ovog jutra sa nama. Tako da, držite palčeve od doktora. Nemo da brineš, piči. Ajde, srećno. Ajde, legend. Doktor, doktor, ja vidite šta mi je. Evo, recite ovako. Režija, molim vas, recite opet. Aj jao. Ljak je da te čekam. Ne, brate, jedi. Ne, okej, okay, kaži režija, ne, isto, ništa. Ajmo režija, nek nam je sa srećom. Čekaj. Ej! Šta je? Pa nema greške, režija. Pa u, šta se ovo dešava, ti ga ljubite, brat. Ljubite, brat. E, ovo je top. Još s ovom rukolom. To jest baby spanać. Baby spanać. Ozbiljno. Jeste i bič. A nije rukola. 10 rukola s lukom. 10 rukola s lukom. Sjajno. E, ja ću sebi majonez. A čekaj, stavio po 2 jaja. Pa ne može da stane više. Pa to. Mislim, u majonezu ima jajara, ali... Nisim gleda stavio majonez. Ne. Dobro je, brate, majke. Ovo je ukusno. Nema greške. Ukusno? Da. Omalovažavaš moj hrad. Ja sam najozbiljniji. Najozbiljniji. Moguće je, bro, ovako da prska, brate. Ovo je dobro, skroz, brate. Neka mešavina, kao što sam rekao, klap sandvič, fali nam pomfrit. I ovo bi bilo top. Kako? Šteta što će ovako da curi. Mogu javi se popu Đuri. U Bruce Lee, čekaj da dođem tu. Dreže, dajte malo ovaj kadar, ulazim kod njegovu kuhinju. Vidim kako to napreduje, dečko. A dobro, malo sivlja stavio. Pa da se ne zalepi opet. Znaš da jaja plivaju leđno. Bukvalno. Beži bre.
E, moguće iz okulja stavio. Vidi, poli, još mi preliva, preliva. Pa da je umijem je. Evo što radi lih. Kad se već, brate, trujemo, nek bude Nagasaki. Ovo je, ovo bukvalno... E, okreni to malo. Ne, ne, malo ga okreni. Malo ga okreni, pa vidiš da ti... Aj, makni se, bre, tebi ispalivo svojim uljem sad. Ugasiš pored. E, ovako. Tako. E, mogu ti reći... Očekivao sam opšto katastrofu, a nije ovo što je toliko strašno. A brate, rekao sam ti da je ovo... Da. Režije, šta kaže, će režije malo. Oće režije isto. Oće, ovo napravi. Da. Eto, režije, čuli ste šta da vam kažem, kad već se znate. Šta se napravit ćemo, brate? Ne, bit će svega. Ovako. Kaže, Ljake... E, ali ovo onion, jesi to stavio ovo što su grilovani? Da, gde od nestade ovo parče? Gde? Eto ti ga, da, ispalo. No, gde ćeš? Šta radiš? Džido ovo. Džido, brate. Da, džido nimam ova. E, mislim da je to to. Šta si stavio samo ovako polutanski, brate? Nisi stavio... Šta polutanski? Pa ko tebi sam stavio? To, to. Da. Šta si stavio si sve, stavio si mene stavio? Oči kečap ti? Pa ne znam, ja nešto kečap ne bavim, ja ću malo čilija, brate. Da im to našta liči, da stavim malo čili. Našta liči, našta čili. Malo čili i malo burazeru, peršuna, znam da ti ne jedeš peršu. Ti ne jedeš peršu. Što kažu, idi u peršu? E, ne znam, jebate. Ja mi... A evo, sad baš mi ide, ali gledam sad taj peršun. Mama. I koja je to priča kao idi u peršu? Mama. Pa kao peršun je ono... Šta je peršun? U, dobro izgleda finski, znaš? Uf, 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 uf. Kako mi isturela jajara ovde, vrati. Uf, sine, gledaj ovo. Ovo izgleda još bolje, sa strane će izgleda top. Ovako, tamo Koleza uđe ovde u kadar, mi ćemo da izađemo sada iz kuhinje, dok Koleza stavlja baby spinach, a posjeća na rukolu. Ruko. Ima, draga režija, ovde još za vas da znate, evo, vidite, ostavljeno je tu sve uredno, bit će... Kaže, samo stavi malo hlebac u ovaj tost, da može da se malo ovaj, onako to utopi. Dobro, dobro, ajde, dođi vam. Čekaj, bi moramo hlebac da sečem. E, a što muzika na nešto... Na pola sam, da, muzika nam se čuje, ali samo uvek kod mene. Pa, ovaj, gukni deder. Pa ne, kako mogu da znam kad je čujem? Sad si spomenuo. Inače, nemojte ovo pokušavati kod kući. Da, ovaj miks zdravlja. Tako, stavi to za režiju. A ja mogu da nastavim da klopam. Kažem sebi juče. Oćemo. A? Oćemo, kaže nešto režija mi priča. Juče sam izgovorio sebi, pazi za ručak, smo se tako najeli, ja kažem sebi, e, od sutra menjam list, jedem zdravo, neću preterem, da vidim. Mama. Bravo, dobro. Čest u čest. Dođi, sedi ovdje pored, imaš to. Da. Pa lakše mi je ovdje. Idemo, dragi gledalci, dok mi ovo poručkamo, da naravno ne bi pričali punih usta, idemo da poslušamo jedan onako fin hit, pa se vraćamo s tu. Pokušali smo zaista dali sve od sebe da ovaj zidarski, polu-zidarski, proteinski sendvič završimo. Zidarski bio. Proteinsko-zidarski, pardon, završimo na vreme, ali kao što možete primijeti, dragi gledalci, vreme je isteklo. Jer ti je gore, kad isečeš nepca na hleb ili kad isečeš prs na papir? Au, au, teška pitanja. Mogu ti reći nepca. Da. Jer me više ne mogu da jedem normalno nakon toga. Znaš, ono, ja ne znam kako je to moguće da lebac toliko može da iseče čoveka. Znači, kad me preseko, znaš kao, preseko me lebac. Preseko me ladan lebac. Vruć, ne, vruć. Vruć. Nemoj lebe te vesti, preseče me. E, bukvalno to je to. Oni koji su se sad uključili, ili možda nisu ispratili ovaj moment našeg doručka, želeli smo da... Ja mislim da se većina isključila. Da, želeli smo. Kolega je izrazio želju. Da spoji parizer, jaja, paradajz, luk i baby spinach. U jedno i dobili smo ovaj neki... njegov klub sandvič. Evo, vidite. Pogledajte u cepanicu. Vidi ti to, kako je to isečeno. Inače,
šta smo rekli, kolega mora da bude barem santimetar debljine ukoliko se sprema za ovaj naš... Ispod santimetar ne sme debljina da bude. Ne sme da bude. Da bi to bio pravi ziderski, po standardima. Po evropskim standardima, da. Tako je. Ali mislim da je više po balkanskim. Sad ćemo da vidimo, evo, u režiji, evo, da vidimo. Ja mislim da u Evropi ne jedu ovo na bauštama. Nema. A? Nema ovo svako. Mnogi bi hteli da imaju ziderski sendvič. Ali kako, prijatelje? Zna se gde smo, kako smo i šta smo. E, to nisam pričao, završio, dužao sam nakon onih reklama, slično i pređašnje. A to je gimnazija od prve do četvrte godine, da kažem, ne prve, tad smo se upoznavali, ali od druge do četvrte. Mi smo pred treći čas, odnosno na polovremenu ili na velikom odmoru, odlazili do Trovačnice, tako smo zvali taj kiosk, ali bukvalno Trovačnica, gde ono, kad otvori frižider, ono ostavljena tunjivina od pre mesec dana unutra, on ti to stavi, tu tunjivinu ti stavi u sendvič, znaš, ej, ne možeš da veriš. I onda mi tražimo tunjivinu kao paradajz od priloga i luka kilo. I to bude luk, pa nešto je tunjivine čisto da zamiriše, razumeš, i paradajz. I nas petorica, šestorica se najedemo i svi ispred katedre, ono, ispred profesora, prva klupa, druga, ono, profesor, dobro dan, dobro, znaš ti, naš tete. Kako je smrdela ta učionica? Naravno, svi su se žalili, pogotovo devojke. Jao, ne moguće smrditi. Pa rekao, bolje na luk nego... Kako je smrdela učionica? Kako je studio? Trenutno. Je li moguće da učionica smrdi na studio? E, možda su određene studije pokazale da smrdi na učionicu. Da su studije pokazale? Da učionica više smrdi na studio ili su studije pokazale da studio više smrdi na učionicu? To nam je nova ona igra reči koju nismo malo pre znali. Eto šta smo danas saznali, a nismo znali. Pičko, preuzmi kormilo na sekund da ja zagrizem ovo posto, još jedan zadatak. Imam. Da li je moguće da sam se ja isekao sad? Malo pre spomenuo. Gde si isekao? Nepca. A to? Pa ne mogu se na salvetu da se isečem. Pa moguće sve. Ali bjebi spanađe. Znaš šta mora da uradiš? I rukula ima je. Dečko, molim te da ustaneš, da nam odeš po biljušku. Vidio, moram pokupim, ne smijem da ostavim. Ne, ja ću. Izvini, ja se izvinjam, dragi gledalci. Sad ću se vratim na sekund. Brate, ali to je fora zidarca. Ako ti ispadne, nema, ne razumeš? Kako ti na bauštelu, na građevini, jedeš zidarac, ziderski, nešto ti iz cur ispadne paradajz, pozdravi se. Nema prijatelja. Pa ispadne dole na drugi, treći, peti sprat. Pa znaš da se je dešavalo, znaš koliko puta, na primjer, ja nemam za užinu, odem, vidim gradilište tamo. I čekaš dole i staniram. Čekam da ispadne, da padne. Sine, šta smo sve jeli? Mi smo u srednjoj pravili ovake sendviče, znaš? Ja, pogledaj ovo. Kako ovo? Mislim, evo sad da se neko uključi da gleda ovo, kaže, vi ovo i sami jede zdravo. A izgleda kao moj čale. Realna priča. Daj malo i baby spanić. Najjača fora u Simpsonima svih vremena. Koja? Tatel, mogu da idem na kampovanje, na splavaranje otac-sin. Otac i sin, Homer, pa ti nemaš sina. Znači, stvara kunica. E, ali evo sad, kad sam spomenuo Simpsonove i kad se desilo ovo što se desilo sa ovim Titanom... Nemoj, jezivo. Pazi ovo, 6. juna 1912. je isplovio, mislim, Titanic, ili kako beš? Ili potonuo? Potonuo. A tad je napravljen ovaj... Razumeš? Strašno. A kad je napravljen Titanic... Ne, da. Kad je Titanic napravljen, ovaj je potonuo. A kad je Titanic potonuo, ovaj je napravljen. Samo zaboravio tačno datume. Ja možda veraš to, brad. Strašno. Isti datum i sve. Da. Ovo zove Titanic, ovo Titan. Ko će ga znati najiskrenije, meni je to sve onako malo jezivo. Da. Možemo tu temu i da je za obiđemo, što bih rekao. Dobro, ovo je samo čisto malo trivic. Pa ne, naravno, nego kažem. Mislim, naravno, ljudi vole da se šale, volim ja da se našalim, a sad ko prihvata tu šalu, pa bolje da izbjegavamo, da ne bi nešto rekli pogrešno u ovom našem jutarnjem. A
Pa realno je, znaš, ja ću da lupim nešto, bit će posle katastrofa. Teo sam da kažem za ovaj... Za ovaj sandvič i za ovaj... Reci mi, zašto nisi spanaj stavljao unutra? Ako zato si mi rekao da treba sve da bude, teto, to mi sam pao na pamet. Zato što mi nekako bolje išlo sa strane. Jel da? Kao lepše izgleda. To je ono kao... Ne, igrajte vi, ja ću tu malo sa strane da gledam. Što nisi jeo? Kako nisam? Jeo sam, čovječ, jeo sam. Pa vi kako ćeo? Znaš što je? Stigli smo do kraja emisije. Mašala. Realno ovaj ponedljak. Jesmo, stigli smo do kraja. Realno ovaj ponedljak. Mrtav, totalno. Ne, veri mi. Ovaj ponedljak, ja sam iskreno kako mrtav. Smo krenuli, mogu ti reći da smo ga odlično završili. Pa, brate, ja sam iskreno mrtav. Preumoran sam. Zadovoljan sam, imam nešto do dva da završim i posle toga sam slobodan da vežbam. Vama, dragi gledalci, želimo da vežbate. Počela tek nedelja, kaže od ponedeljka, pa eto, počnite danas. Od kog? Pa da, počnite danas. Biće lepo vreme za sve nas, stižu bolja vremena. To je najbitnije. Vidimo se sutra na istom mestu, isto vreme, od 7 do 12. Puno pozdrav, budite dobri. Ćao.